Evo, dragi gledalci, pretpostavljam da mi zavidite što sam u društvu pametnih, mladih, lepih, obrazovanih ljudi, polaznici Centra za talente sa svojom direktorkom, gospođom Danijelom Stojmenović-Trajković. Dobrodošli vi meni, hvala što ste mi ulepšali studiju i ovo jutro. Pričat ćemo o tome šta vi radite i stvarno mi je zadovoljstvo što ste ovoga jutra moji gosti. Dobrodošli. Hvala, da sam našla. Ovo što vi držite u rukama, to su prezentacije vaših radova koje ste radili kao polaznici Centra za talente. O tome ćemo pričati tokom ovog razgovora, ali ja bih sada volela da se vi sada pojedinačno predstavite, jer nije da vas je mnogo i da sada ne mogu da vas upamtim, ali bilo bi lepo da svako od vas kaže kako se zove i iz koje škole dolazi. Evo, izvoli. Ja sam Ana Marija Staletović i dolazim iz osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Ja sam Marta Bulatović, dolazim iz osnovne škole Predrag Devičić. Ja sam Teodora Đorđević, pohađam osnovnu školu Rade Domanović u Vranju. Ja sam Boriso Kristina, idem u medicinsku školu dr. Izabela M. Slihatun u Vranju. Ja sam Teodora Milović i idem u gimnaziju Bora Stanković. Ja sam Anđela Arsić i ja sam takođe iz gimnazije Bora Stanković. E pa dobrodošli vi meni, direktorka, stvarno imate razloga da budete ponosni na ovu dečicu, tim pre što je ovo samo jedan uzorak, rekla bih, mnogi od njih nisu sada mogli da dođu. Pokazali smo ove radove, priču o vama, dragi gledoci, gledat ćete i u našem informativnom programu. Sada možemo to malo spustiti pa da lepo počnemo sa pričom šta vi radite, kako su vaše interesovanja i koje su to oblasti sa kojima ćete vi učestvovati na predstojećem republičkom takmičenju u Čačku, a postigli ste i zapažene rezultate na regionalnim takmičenjima. Zaista ne znam odakle da krenem, budući da čitamo danima da su književnost, ekologija, gramatika, biologija, informatika oblasti kojima se vi zanimate. Pa eto, Ana Marija, izvolite, možeš da kreneš, koje su tvoje interesovanja i odakle to da si ti jedan od polaznika Centra za talente? Pa, moje interesovanje je bilo engleski jezik i ja sam odlučila o tome da mi to bude rad, zato što je engleski nešto što stvarno volim i veoma mi se sviđa kao jezik. I jedan je od jezika budućnosti, pa sam zato odabrala o njemu. Da. Na šta se fokusira tvoj rad? Šta si htela da istakneš? Žela sam da istaknem stereotipe koji se vide u današnjem svetu i stereotipi koji su se viđali u prošlosti, kako su se oni promenili kroz vekove. Da, vrlo zanimljivo. Tvoji su? Ja sam izabrala predmet iz istorije i rad se zove Od neke Kneževine Raške do moćne Srbije u doba cara i kralja Stefana Dušana Nemanjića. Meni je bilo veoma zanimljivo dok sam čitala i učila o Nemanjićima, pogotovo vladavina Stefana Dušana i njegov zakonik, i zbog toga sam i uzela rad na tu temu. To su vrlo lepa interesovanja, rekla bih neobično za mlade osobe, za decu pre svega, ali eto, svaka čast na izboru. Ti si radila? Ja sam radila svoje istraživanje iz oblasti biologije. Ja volim taj predmet i zbog toga sam se odlučila da upravo radim svoj rad, odnosno svoje istraživanje iz tog predmeta. Moje istraživanje se fokusira na tome kako se nivo hranjenosti i fizička aktivnost odražava na motoričke sposobnosti učenika sedmog razreda i izvršila sam istraživanje koje mi je dalo određene rezultate. Svaka čast, lepo, zanimljivo i veoma korisno, rekla bih. I ovi stariji bi mogli nešto da nauče od iz toga. Ja sam radila rad iz biologije, takođe kao i ona, samo što je moj rad bio na temu ponašanje dresiranog i nedresiranog psa u različitim situacijama. Jer me zanimalo da li će dresiran pas da se ponaša isto kao i nedresiran ukoliko se nešto desi vlasniku ili ako neko probodno napadne vlasnika, i onda sam došla do određenih rezultata. To je, pretpostavljam, zanimljiv koncept, budući da si, koliko sam upamtila, učenik srednje medicinske škole, a ovo nekako zalazi u veterinu, nikad se ne zna šta ćete početi, a šta ćete završiti. Ajmo, gimnazijalci! Ja sam radila rad iz književnosti. Književnost sam izabrala zato što se pronalazim u književnosti i mnogo mi je lakše da radim književnost nego druge predmete. Moj rad se zasniva na Miroslavu Antiću kao samom piscu i njegovom životu i uticaju njegove poezije na njegov život, i posle toga sam izvela zaključak o tome koliko je samo Miroslav Antić bitan.
Da, i? Ja sam radila rad iz engleskog, ali s obzirom na to da imamo slobodu da radimo bilo koju temu iz engleskog jezika, ali da bude na engleskom jeziku, ja sam tu kombinovala i književnost, pošto to mnogo volim. I onda sam radila rad o Šekspiru i da li je zapravo on napisao sva svoja dela. I tu sam uradila i anketu u kojoj sam pitala učenike moje generacije šta oni misle o tome i došla do određenih rezultata. I baš me zanima šta kažu. Pa, većina veruje da jeste, ali, ali ja sam se iznenadila rezultatima kad sam videla koliki broj u stvari ne veruje da je on napisao. I ja također ne verujem da je on napisao posle svih onih dokaza i svih istraživanja koje sam uradila. Jao, deco, svašta mi možemo od vas naučiti. Direktorka, vi mora da ste mnogo ponosni na ovu decu. Zaista, ovo su izuzetni rezultati koje pokazuje Centar za talente već dugi niz godina. Njihova interesovanja su zaista spektakularna, mogu reći, budući da je nekako shvatanje da se deca danas jedino interesuju za informacione tehnologije, za društvene mreže i sve. Oni zaista sve demantuje. Kako je vama sa njima? U Centru za talente su zastupljene 12 oblasti i ove godine smo baš iz svake oblasti imali takmičare. Na takmičenju je bilo 90 istraživačkih radova i 90 učenika iz Pčinjskog i Jablaničkog okruga. Na republičkom takmičenju se plasiralo 39 učenika i to nije neki veliki broj ako uzmemo u obzir da iz nekih predmeta se plasirao jedan ili dvoje, jer su to učenici od sedmog i osmog osnovne škole, pa od prvog do četvrtog srednje škole. Znači, dosta učenika, dosta radova, nije se znalo koji od kojih je bolji, tu su nijanse preovladavale. Moram da napomenem da na testiranju koji svi učenici moraju da prođu pre nego da postanu naši polaznici, bilo je negde 265 učenika, ako se ne varam. Od toga taj proces je završilo do kraja i došlo na takmičenju 12. maja samo 90 njih, što znači da nije baš to toliko... Rigorozno je bilo, da. Ne da nije da je rigorozno, nego mnogi odustanu, nisu svi tako vredni i uporni da do kraja izvedu to istraživanje. I naše takmičenje se sastoji iz dva dela. Jedan deo učenici brane pred komisijom svoj istraživački rad koji su radili nekoliko meseci, znači, a drugi deo je testiranje iz predmeta za koji su se prijavili, ali iz razreda za koji su se prijavili. Znači, ako je sedmi razred, test rade istoriju sedmi razred ili srpski jezik prva godina, test iz prve godine, dok rad može biti složeniji na nivou talentovanih učenika, jer oni to jesu. Njih očekuje republičko takmičenje 2. juna u Čačku. Ja se nadam da ćemo i tamo pobrati mnoge diplome i mesta. Ja kako ih gledam da su samouverene i da tačno znaju koje su im interesovanja i gde streme, uopšte ne sumnjam da ćemo se videti još koji put ovde da pričamo o tome šta ste sve osvojili i kako ste briljirali u oblasti za koju se interesujete. Prosto ne mogu da propustim priliku da vas pitam odakle vama ta interesovanja za nauku, kako ste čuli za Centar za talente i da li je to želja da usavršite ono što već znate iz neke oblasti ili je to samo prilika da što kvalitetnije provedete svoje slobodno vreme, jer ima i takvih slučajeva, bilo i takvih odgovora. Pa ja sam, na primer, ja sam polaznik, ovo mi je već treća godina u centru i mene je prijavila moja razredna profesorka iz biologije, ali ja sam videla da imam da mogu da se prijavim iz engleskog jezika i već ovo mi je treća godina kako radi iz engleskog i jako sam zadovoljna rezultatima koje sam postigla tokom godina i zadovoljna sam radom centra. Jako je prijatno tamo i ne znam, dobra atmosfera. Da, učite, naučiš mnogo više, pretpostavljam, nego što bi to u redovnom ciklusu obrazovanja. To je lepo. A šta kažete vi, mlađi osnovci? Ko vas je prijavio? Kako ste došli u centar? Pa, u Centar za talente mene niko nije prijavio. Ovo mi je prva godina da sam u Centru za talente. Ja sam o centru čula u školi, pošto su došli. Pa me je baš zainteresovalo čim sam videla da može isto engleski da bude. Odmah sam shvatila da je to jedan način da malo više saznam o nečemu što me zanima i ovako da pokažem
da volim engleski jezik i da je to nešto... Da usavršiš svoje znanje engleskog, to je lepo. Istorija kao predmet interesovanja je zaista sada moderno možda. Evo, bila je neka serija posvećena Nemanjićima, pa su bile kritike, jesi ti učestvovala u tome da razmišljaš da li je to baš bilo tako ili nije? Da, ja sam i... Poznate su ti bile mnogi činjenice, da, pretpostavljam. I bilo mi je veoma interesantno da istražujem, jer ima puno literature, takođe i serija Nemanjić mi je pomogla. I moj mentor, nastavnik istorije, Miroslav Stošić. I ja sam čula takođe za regionalni centar u školi i pošto volim da istražujem, zbog toga sam se prijavila. Da. Šta kažu vaši drugari, budući da želite da naučite mnogo više nego što to od vas zahteva redovan program u školi? Da li vas poštuju zbog toga ili vas zadirkuju što eto tako volite da učite, da postižete nove lepe rezultate, ili ste se navikli u tom ambijentu da morate stalno, stalno stepenik više i više? Pa nekad u nekim situacijama voli da zadirkuju. Naprimjer, ako ne možemo da izađemo petkom uvečer, imamo da učimo za takmičenje ili nešto. Ali na kraju kada postignemo rezultate, onda se i oni ponose time što smo mi osvojili neko mesto, što se oni druže sa nama. I... Da, lepo je što demantujete to da deca nemaju empatiju prema drugima i da prosto taj kolektivitet postoji među vašim vršnjacima. Direktorka, rekao ste da je bilo puno zainteresovane dece da budu polaznici centra za talente. Da li postoje neki novi planovi? Tamo se stalno nešto radi, deca su angažovana, eto vidimo, postižu razne rezultate, dobre rezultate. Da li postoje neki planovi da se grupe prošire ili da bude još neka oblast koja bi mogla da se usavršava? Znate kako, 2000, po nekim statističkim podacima koje posedujem, 2015. godine je bilo 30 takmičara. Prošle godine 65, ove godine 90. Ja mislim da taj rezultat govori sve. Kada sam rekla da je 265 učenika prošlo testiranje, bilo ih je mnogo više, ali nažalost ne mogu svi da budu polaznici centra za talente. Mi smo, deca su se malo zbunila, obišli smo sve gradske škole u Vranju i uputili ih u naš rad. Bili smo u Vukovoj školi, bili smo u Radoje Domoviću, uglavnom u svim gradskim školama na teritoriji grada Vranja. Zanimljivo je da ne možemo obići ceo općinski Jablanički okrug, ali sam taj naš dopis na početku školske godine, upisu novih polaznika i njihovi profesori, direktori, pedagozi, psiholozi to lepo znači prezentuju, tako da iz Vlasotinca imamo dosta polaznika, iz Surdulice, iz Leskovca. Pčinski okrug je skoncentrisan. Pčinski i Jablanički. Pčinski i Jablanički. Ovo je regionalni centar za talente. Da, to je lepo. Tako da sam ponosna i na te učenike iz Jablaničkog okruga, ne samo iz Pčinskog. Ove godine su recimo iz Žbevca dve učenice, to je Bujanovačka opština, osvojile učenike i učenica drugo i treće mesto iz biologije, onda iz književnosti dve učenice osmog razreda iz klinike, to je isto Da. Bujanovačka opština. Drago mi je da sam aktivirala i učenike sa sela. Ima tamo dosta inteligentne dece koja nisu u mogućnosti da dođu, znači, kod nas, pa oni rade u svojim školama sa svojim mentorima uz našu instrukciju i poneki obilazak, naravno. Da, to je lepo čuti. Kako se družite ovako između sebe? Je li to zabavno, budući da imate, da radite u grupama gde su iste interesovanja, gde nema sabotera, nego svi želite da nešto unapredite svoje znanje? Je li lepo druženje u centru? Kako se okupljate? Pa jesi, na primjer, Anđela i ja smo se prošle godine na Republičkom upoznale i od tada se družimo aktivno. I smatram da sem toga što mi učimo i saznajemo mnogo toga, mi pored toga uvek stičemo nove prijatelje koje će uvek da nam se nađu. Imamo slične interesovanje i razumemo se među sobom. Da, to je lepo.
Takođe, pošto sam ja polaznica Centra za talente, mnogi prijatelje sam upoznala sa kojima sam počela da se družim i nadam se da ću iz godine u godinu sve više. Da. A osim toga što usavršavate svoje interesovanje i svoje znanje, kako bi vi nekome preporučili Centar za talente? Pa postoji nešto u kome je svako dobar. Odnosno, stvar u kojoj je bilo ko dobar i mislim da svako treba da pruži šansu Centru za talente i da proba da se prijavi. Možda nešto lepo izađe iz toga, evo, kao na primjer naše prijateljstvo i rezultati koje smo postigli. To je lepo, to može. To može kao slogan. Centru i sebi. Da. Kao slogan da može da posluži. Jeste. A kod vas u školi, vi ste osnovci, u Vrajskoj banji je se priča o Centru za talente. Da. Ja sam im rekla da je veoma interesantno i možda će se neko prijaviti iz te škole ove godine i rekla sam im da sam stekla puno prijatelja i da, eto, da će biti putovanja, da. I da će biti zabave, da nauka nije tako strašna i da ti testovi nisu toliki bauk, sve se može kad se hoće, jel tako? Da. Kakvi su vaši planovi da se pripremate za Čačak, za republičko takmičenje? Da. Kako teku pripreme? Pa polako se obnavljaju oblasti koje smo malo zaboravili, onda vežbaju se testovi, pripremaju se nove oblasti koje se tek rade u gimnaziji i polako se pripremamo, se kreće. Da, je li to malo teže sada, budući da je i kraj školske godine, pretpostavljam da vi nemate šta da popravljate, ali još jedan ciklus odgovaranja. Da, ciklus odgovaranja je tu i onda mora i to, i Centar za talente, i mora negde da se nađe neka ravnoteža. E pa, eto tako, gaz do daske i još malo kraj školske godine i taman spremni sve petice i dobre nagrade u Čačku. Eto, to vam želim. Kratko je trajao ovaj razgovor, žao mi je, nadam se da ćemo se videti uskoro da pričamo o nagradama koje ste osvojili, o uspesima koje Centar za talente postiže. Zaista vam hvala na vremenu koje ste odvojili, eto, znamo da je gužva, da imate puno obaveze, ipak ste došli ovoga jutra. Ja vam želim uspeh na ličnom i na profesionalnom planu i vama učenicima i vama direktorka. Tako da se nadam da ćemo sa pričom o nekim novim nagradama i vašim uspesima se opet uskoro videti. Hvala vam još jednom. Vi, poštovani gledalci, ovaj razgovor možete pogledati na našem YouTube kanalu i eto, neka ovaj razgovor i ovo gostovanje polaznika Centra za talente bude samo podstrek da se posvetite nečemu u čemu ste dobri, zašto imate interesovanje, uvek se isplati.